Dakle mu pesma. Kad je jedina kaseta koju imamo kod tebe. Jesi prodao sempl? Jeste, prodao sam za $1 i živim u džakuziju, jebate. Dali smo 350 maraka Sisi da nam napravi pesmu. I sad da zajebo opet. Ko to nešto govori o tebi? Ili idete na 30 godina mature u Beč? Idem kod Gojka na maturu. Za muzičare gratis. Konačno onaj koga celo vreme čekamo. Gajka. Sa Epsilon. Jesmo mlade! Ujku, file moje. A to što si nam ukrao kasetu? Jeste, mačuran! Vujko! Molim te, nemoj da me prekidaš, pričam nešto s drugarima. Namažeš kisić, lipsić i mnogo ti bude lepo, Bio je ostao sisav. Pa sa mnom se zaljubio za trafike. Bum. Vaš drug misli na vas. Odmazda. Ja sam master basa i besa. Čuti, neću opet! Opet. Da jebač.